Juče je bio Međunarodni dan muzeja i to je dan kada muzealci slave eto, taj svoj dan na taj način što se dodeljuju nagrade onima koji su ih naravno zaslužili. Naš se muzej našao među onima koji su dobili nagradu u konkurenciji gradova koji su organizovali, koji su učestvovali u manifestaciji Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10 i dobili smo za prošlogodišnji program. I nekako mi se čini da je udarna tu stavka u svemu tome bila naša ostvarena ideja koji nam je tada zadat, veza sa lokalnom samoupravom, sa lokalnom zajednicom, a mi smo to rešili time što smo animirali škole i ja sam otvorila izložbu i dok školsko zvonce zvoni, koja se osim u noći muzeja, posle toga imali su škole priliku da je obiđu još najmanje još 2 mjeseca. Tako da je to jedna lepa nagrada i lep povod da mi sada nastavimo učešće u toj manifestaciji. Obzirom da je to bila prošle godine 2. godina, sada je 3. Sada je opet domaći zadatak, a domaći zadatak je muzej u gostima. I 18. maja otvorena je ovde izložba Muzeja afričke umetnosti koja se ticala murala afričkih nečega što mi, ako ne platimo neku onako avionsku kartu pa odemo do Afrike, nemamo prilike da vidimo. I večeras, eto, noć muzeja, Evropska noć muzeja, kao što znamo, u celoj Srbiji, u Evropi, večeras su muzeji otvoreni na radost posetilaca i svih ovih dana je 10 dana bio ulazak slobodan, tako da svi oni koji su želeli mogli su da obiđu naše stalne postavke i na Kaleu i ovde u prostoru kuće Malog Liste. Tako da se nadam da ćemo večeras s ovom pričom koju smo nazvali namerno Ljubav, vera i nada, jer ćilim se zove vera, nada, ljubav, a mi smo stavili prvo ljubav. Nadam se da ćemo pobuditi opet tu ljubav prema našem ćilimu kroz pesmu, kroz jedan, pa ja sam to ovako, kad smo se dogovarale, to smo ovako nazvale, žensko oratenje, žensko sedenje i oratenje. Zaboravit ćemo naš pirotski. Pa, možda ćemo zaboraviti i ćilim, nadam se da nećemo, ali na listi nematerijalnog kulturnog dobra Srbije 3 su elementa iz Pirota, koliko se ja sada u ovom momentu sećam, ćilimarstvo, pirotski govor i kačkavanje za kačkavanje. To su, znači, eto i neki naši povodi, jedan deo našeg povoda za večeras.